negde posle rata kad je krenula ona priča, neki šveđani fatorovi mislim da je bio, da. Nebitno to. Isto fatoru, F-A-T-T-A-R-u. Čelo i Skywickler Vranje, brate, nemam pojma, baš dano, nemam predstavu kada to ču. To je bio prvi glavno. Široke, prvi su mi bile široke pantalone, brate. Znači, od uvijek široke pantalone. Uf, to i kad, e, da, kad sam se ošišao, brimo sam dugu kosu, nešto kao neki fazon rock and roll, klinački trip i kao posle sam teo da budem kuvar i kao mora se šišeš, mora i kad sam morao zabao sam kačket i od tad ga ne skidam. Brate, dobro priča skroz, brate, bio sam treći razred, bukvalno. I neki fazon, ljubavna je bila pesma, nebitno, nema veze s rapom, ali je bila rima. I da, treći razred, znači ujutru kad sam ustao, neki prozor, ovo on, i uglavnom je to tad nastalo, brate. Prva saradnja, to je bilo kad sam već krenuo se bavim rapom, negde u srednjoj školi, neafirmisani zekaj, parkovi i klupe. Prvi studio je bio u Trsteniku kod Miše Lajta, elitna ekipa. Da, i tamo sam snimio prvu studijsku pesmu. Hoćeš više, hoćeš bolje, da. Mix iz Herceg Novog, Vemić, jako dobar underground beatmaker, ne znaju ga mnogi, malo njih ga zna, ali sabija. I to je moja inspiracija i dan danas. Kraljevo Faraon pre 8 godina. Zajedno sa ekipicom iz Corpus Delicti, ZK i na filmu sam. Pa nema albuma, evo trenutno sad radimo, imamo neku saradnju, ja i Remeti Beat Studio 13. Radim prvi ozbiljni projekat, app koji se zove Po istinitom događaju. Single sam izbacio, spot Po istinitom događaju snimljen na Kosovu. I to će da bude nešto ovako zvanično prvi kao celi projekat. Do sad su sve bili neki singlovi, saradnji, mixtape-ovi, ali ništa ovako ozbiljno. Uvek izezanje, ali sad je već malo namirisali smo ozbiljnost. Pa prvo razočarenje je bilo u fazonu kad sam očekivao najviše podršku iz Srbije što se tiče rap izvođača i rap publike. To je bilo malo neko razočarenje kad nisu baš prihvatili način repovanja i tako to, tematiku to jest. I to nije bilo razočarenje nego samo suprotno mišljenje od toga što sam očekivao. Mislim da će bude totalna podrška, u stvari je bilo razmišljanje da li podrška, da li ne. Prva kinta od repa, ja mislim da je to bila ono za put isto tad u Faraonu, brate, nekih 700 dinara, brate. Ali išli smo stopom ponovo, uzeli smo nešto, smo završili i išli smo stopom do Kralja. I mislim, jedini idol u mom životu, Bora Đorđević Čorba, po kome su mi nazvali Čorba. Tako sam i u stvari krenuo se bavim muzikom, rock'n'roll, situacija na Kosovu, patriotizam, tematika i cela ta priča. I tako sam krenuo i posle kad sam video da ću da završim na ulici, još išao sam se i krenuo sam da bacam rim i snijem rap. To je često, imali smo stvarno puno klinaca koji su nas gotivili u centralnoj Srbiji tokom srednje škole i stalno bili smo, baš smo bili onako propraćeni što tiče te priče i super je bilo i ima klinac uvek i ono, prolazne faze, može, ne može, sviđa mi se, ne sviđa mi se, bit će bolje, super je. Prva rakija, babina rakija, brate, znači... Jutros prva, brate. Ne, kul je skroz prva, pa da, to je prva babina rakija i to je to, mislim, ono, okej, skroz. I nastavio sam samo babinu da pijem, ako mi veruješ. Mislim, probao sam pelinkovac, kao nešto s limunom i bez limuna, ne valja ništa. I nastavio sam kod babi da furam dunjovača, kajsija, alšljiva je šljiva, dud isto može, dud, brate, znaš šta je sabija. Prvi intervju pred kamerom je trenutno ovaj, a ne, imao sam gostovanje na nekoj televiziji kad su bile neko, imam i band, sviram rock'n'roll, i svirali smo nešto na Kosovu
u nekom restoranu tamo gde živim i došla je televizija da isprati, pošto kao priča rock'n'roll Kosovo, rock'n'roll pre 20 godina i šta sad kao pokušavate. I to je bio prvi intervju i to je to, da, za televiziju. A na radiju sam često ovako bleo, idem tako, zezam se, vodio sam i emisiju na radiju isto.